Стойте. Кто твой? Будешь ему ауто. Иисуса Мирко! Ой. Evo minus bazooka. Jebe misa, kako tako glupo igraš? Ja sam rekao je gore da ne pušamo na bazooka. Vite, Rocky, noka jebara. A noka me sliđa. Nije sliđan iz prigleda. Ma nije si igra. Te je završilo od tebe. Nije. Jo, ti neće, možeš sa igrati. Au, minus 19. To recimo, Pavla. Neću poljeti. Neću poljeti.